I pozdrav ljudi, moje ime je The Big Boy, ono što sad igramo je Outlast. E, znate šta? Biću iskren. Gledao sam na YouTube-u ovo i trebam ovuda da idem. Ali, neće da mi... A, vidi sad, hoćeš da skočiš, sunce ti, tvoje. Znači, vidio sam na YouTube-u otprilike tu gde sam stao, gde trebam da idem, čoveč. I... uhvatilo me da samo treba ovdje da idem. Ok, ovdje ne mogu. Ovdje su otvorena vrata. Sam ja zoomirao čisto da bi vidio otprilike šta ima tamo. Dve baterije! Super! Super! Nemam pojma, trčim, brate, glavom bez obzira. Sakriću se ovdje. Evo ga. Dobre. Da zamenim baterije. Ovdje nije. A, evo ga, dobre. Izašao napolje. Nešto sam uzeo, ne znam šta sam uzeo odavde sa stola. Mislim da je baterija, to zapravo nije. Daj, bre! Još mi isterali iz pameti. Mislim da znam kuda ću da idem. Hajmo ovako. Prvo ćemo da odemo tamo gde je on mene uhvatio. Ja sam napravio krug. A, nije. Pick up fuse. Oh, fuck, jel moguće mi sad zvoni telefon? Brate, ko me sad zove da mi je znati? To je bilo to. Ja, nastavljamo, zapravo. Našao sam dva fuse-a. Ne znam da li sam dva i treba da ih nađem. Oho. Ne znam da li sam trebao dva fuse-a da nađem. Tako da, vidjet ćemo. Aj sada da vidimo da... ovo pomerimo. Iskreno ne znam i zašto je to služilo, ali ajde.
Nisam ovdje bio. Okej, sad je ovi vjerojatno će mene da juri. Doviđenja. Okej, našao sam 3 fjuza. Da, baš lepo, baš sam morao na njega da naletim. Će me nauhati. Jako sam mu prošao, brate, pored. Da, trebalo 3 da se nađe. Ajde, brže. Fuck! Moguće. I gdje je sad ispalo? Ne, sad je fora zato što ja uopšte ne znam. Vjerojatno je dole u podrumu. Idemo u podrum. What the fuck? Ovud. Da. Misli da nije ovdje. A i nije. Tome ti pričam. Kako sada da znam gdje je? Super, imam još 2 baterije. I sad mi za te 2 baterije zajebava ovdje sve živo. Ne mogu ovdje. To je baš lepo. E, fora što je sad... Evo, opet ne znam kuda trebam da idem. Hajde, hajde. Palo je dole, znači ključ je pao dole. Hajde da pretpostavimo da treba da idemo dole. Ali, kako da odemo dole? Nije kod ovoga ništa ovdje. Nije ni ovdje. Ovdje je hajd.
Opet mi je nešto ovdje da kliknem. Juz, nije ništa. Ajde sad ću da vidim. Da odem tačno ovdje, prilike ispod. Znači, ovdje i treba da mi bude preko puta. Sad ću tu da odem. Jeste, evo ga ovdje. Uspeo. Vidi ovo, sad ne mogu da prođem ovuda. Ja ne razumem ovo uopšte. Ti će se penješ gore, ja ću te zajebem ovdje. Fuck! Zajebo si ti mene. Vratno treba ponovo da se popnem gore. Idemo ponovo gore. Nije ovdje. Možda je ovdje. Nije ni ovdje. Čekaj bre, ovdje kad sam izašao, možda su ova vrata ovdje trebala. Joj, Big L, si glup! Ovo! Follow the blood. Ja ne vidim nigde krv. Ali ima ovdje neke... dve baterije, super. Follow the blood. Okej. Sad jedan da skočimo ovdje. Okej, zanimljivo. Pao sam dole. Kažem zanimljivo iz razloga što vidim da nemam nigde da idem sada. Imam ta vrata. Imam bateriju ovdje. Da, koliko ja vidim, ne mogu nikako da se vratim sad gore. Mogu. Fuck. Okej, ovdje ne. Enih vrata. Ima tamo otvorena vrata. Ima i ova. Pretpostavljamo da na ova treba da idemo.
A, nije ovde. Ovde je VC. I baterija. To je lepo. Ovde nema ništa. Da, ovde onda treba da se ide. Follow the blood. Blood. The blood is everywhere. Ja ovi journey nisam čitao uopšte. Znači nešto sam ga malo na početku čitao, sad ga uopšte ne čitam. Daj mi da pogledam sve prvo. Opa! Ovuda je prošlo nešto. Ovdje se nešto dešava. Laj. Zanimljivo. Neću da idem tamo, idemo ovuda. Ipak idemo ovuda. Na ovo. Da, evo je strelica. Pa da li ste realni? Da li ste realni? Da sam otvorio vrata. Za ove kuranje. Ovdje ću se sakrijem. Gdje čekam da vidim. Evo ga, jedan. Pretpostavljam da će i drugi da dođe. Evo ga i drugi. Palimo. Idemo sad na ta vrata. Nema ništa ovde. Super, baterija me sada zeza. Fuck, nema ovde ništa. Kuda? Aha. Aha. Bitches, prešao. Ode mi kamera. Divno. Ostao dok bez kamere. Okej, ljudi, ovdje ćemo da napravimo save game. Znači ovdje pravimo save. To bi bilo to od mene. Hvala vam na pažnji i vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav. Ćao.